Da ste ljudi, šta se radi, mi smo na mom kanalu. Ili da poštovite da se igramo Clash Royale. To je sa mnom moj drug Vuk. Pozdrav za njega. Ga najveći, evo, sad ću napišem. Najveći pozdrav za Vukija. Eto. On ima tri legendarne, sad je pred 2 minuta dobio Lava Hunt. Magical chest. A imam i ja sve ekstra. Imam ja lakom da bi super magic često. A graveyard u magic. Okej, pošto ja sam Ren 8. I imam Ice Spirit. Samo njih. Ne, hajde da igramo beta. Evo za JT da napišem. Čekam nekog. Samo je dvoje tu. Niko neće. Sad ću napišem Vuki u poruku na telefončić. Evo sad ću sačekamo ovu da vidimo. Kao što vidite, Arena 8 sam i dalje. Za 9 dana izlazi Jungle Arena. On je meni umiljena arena, sad kad samo smanjim pošto imam i sebe neču. Evo ako neću moći. Evo sad ću vam pokažem ovaj replay sa Vikom level 10. Evo. Evo. Ovo kad sam htio malo da podignem trofej. Evo pošto sam ponad 2080 i nešto. Gledajte ovog lika sam razvalio bukvalno. Evo, je baca goblin barrel. Ovo, musketer i... Meni goblin hat. Meni sranje goblin hat. Vidite, musketer je uspeo da dokreči celu kulu. Ooooo, onda veštica se baš razvalila. Pa goblin barrel. Danas nam dolazi... Ljudi, malo sam pauzirao zato su me brat prekinuo snimanje. Ne. Kod majstora. Neću duša, ne. Evo ljudi, brat završio se priča sa bratom. Ovo moram ponovno pauziram, izvin. Evo ga, ajde sada. Zato, eto. Brat me više nervira. Evo vidite, i tu kolu sam mu uništio. Bukvalno razvalio. I meni je razvalio ovu kolu, sad ću vidite kako. Mislim da je sa Hog Riderom. Ne, on je tu Hog Rider, noob. Nisam se odbranio preko skeletona. Armija. Onda sam ga samo bukvalno dokrečio. Da pazite, tu sam princa. Nisam znam da će staviti elite barbarijene. Pa Fire Spirits. Da bi radio nešto za odbranu, ali nisam uspeo. Ništa. Evo. Ja sam Giant Skeletona, plus mislim da musketer, da. Onda je lik Minion Horde, koji mi je bio level 11, što me stvarno iznenadilo. Onda mi klonirao svoje trupe. Onda sam ja moj goblin barrel i on svoj. I ostalo mu samo 86. Ja sam ovdje musketera stavio.
I evo, dokrećio sam u kulu. On samo se smeje zato što je noob. I tako se završila moja priča. Eto. Ajde. Evo, pozdrav za tebe, Vuki. Tražiš jedan veliki... Evo, sad ću da pošem backup. Da vidite kako radi moj deck. Čekaj. Ok, zamalio sam go combo. On mi Inferno Dragona se ulog tako sme, a usvorim ovde više tornja. Pazite sada kako se branimo njegovog Inferno Dragona. Samo sam skeleton army, to je to. Odbranjen. Uff. E, zatim Fire Spirits, uff, onda su malo popovi su mi baš razvalili kulu. Stvarno, wow, da vam pošem. Ajde, brez. Ova bi, brate, ne razvalili kulu. Jo, pogrešio sam mjesto postavljanje. Mislim, to je tu. Znači... Wow. Evo, zezanje malo. Evo, pogledajte šta su mi skinjali moj skelet. Ja, ako mu bacim goblin barrel, plus bilo šta, odem u gori. Uff. Naprimjer, musketer. Bacio ću musketera. Bi trebalo staviti neku odbranu. Kraj. Pa, brate, mogu se staviš odbranu, čevu. Mogu lako da mi stavi odbranu. Sad ću vidim fight. Ovo toliko lako bilo. Mislim da bilo bugovalo. U stvari mi otišla pola tornja. Dobre. Mogu da mi stavim stvarno dragon. Tu imam da izgubim ko... Da ne kažem šta. Jel, koliko mi je 37%? Sve, čekaj, tu... Ti, u kolim... 6, 7, 8 i 9 mi je da izgubim tak. Okej... Ja nikom ni ne koristim jer rutim skupim takojima. A ne znaš zašto pita. Idemo rovo. Ti... Raketa... Če ostati? 3 musketara uloze. Wizard. Što može? Pack. Giant skeleton. Ne, može ga da vlađe. On je dobro, jako. Meni. Ovo je posluš. Meni 6.9. Ajde, idemo. Dobro. U, brate, što? Tamo nešto moje vidite da bar imam. Uf, uf, uf. Brate, ovi fucking barbari. Uf.
Hoću golemo. Odšemo tri musketara. Idem ruše. E sad da ima da izgubi. Da mu jebim mater. Ok, žao mi je. Gubit ćeš ovo. Ja trebamo. Ovo je strašno. Uuu, idemo kula. Idemo. Dobre. Uf, kako sam skinu. Idemo. Mogu ja peku. What the fuck? Idem ja da ubacim elixir collect. Elixir. Ovo ja ću pozivite da bi ljudi bilo to što se tiče ovim svojim klipom. Ako vam se svidjela, posjetite kanal Serbian Skeleton PP. Pa mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!